Ja se zovem Miljana, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Opet jedno brzinsko jelo tagliatelle sa bademima, pa ako želite da vidite kako ja to radim, ostanite sa mnom do kraja videa. Ako se niste prijavili na moj kanal, prijavite se, prijava je potpuno besplatna, a za uzvrat ćete imati gomilu dobrih recepata, brzih recepata, dobrih savjeta iz mog iskustva koje je prilično bogato. A sad idemo na recept. Prvo ćemo bademe oblanšivati, što znači prelit ćemo ih vrelom vodom i onda se vrlo lako skida ova kožica sa njih. Zatim ćemo bademe iseći onako ne suviše sitno. U međuvremenu smo zagrejali posudu koju ću pripremati ove tagliatelle, onako na nekoj srednjoj temperaturi, ne smije da bude prejaka jer su bademi osetljivi i mogu da pregore. Oni trebaju da ostanu onako svetlo žute boje. Dok se bademi prže moramo da budemo tu da pratimo ih i povremeno promešamo. Kad su bademi već počeli malo onako da menjaju boju, ubacimo neke 2 kockice putera, možda nekih 20-30 grama putera i zalijemo sa neutralnom pavlakom. A zatim ubacimo tagliatelle. Ovo su one tagliatelle koje su sveže, znači koje se ne moramo prethodno da kuvamo, nego ih direktno ubacujemo u ovaj sos. Doliti još tople vode i onako tagliatelle trebaju da budu u toj tečnosti da bi mogle da se lepo skuvaju i da uvuku taj sos u sebe, da ne ostanu suve. Od začina samo stavljamo so i biber. Smanjiti i krčkati nekih 5, 6, 7 minuta najviše. Nakon tog vremena naše tagliatelle su gotove, još malo promešamo, proverimo ukus, ako treba dodamo još malo začina, serviramo, odozgo stavimo parmezan, malo pečnovog lista i naš obrok je gotov. Ovo vam je jedan brzinski recept, a tako možete napraviti razne kombinacije, znači slobodno se igrajte sa ukusima, možete tu ubaciti i pečurke, i šunku, i kačkavalj, i sve ono što vi volite, slaninicu i tako dalje, znači ništa to nije striktno, može i sa spanaćem da se napravi, može razne kombinacije da pravite, igrajte se prosto sa hranom. Kombinujte i isprobajte namirnice one koje vaši ukućani vole. Ja isto, iako sam profesionalni kuvar, kad dođem kući, otvorim frižider, vidim šta imam od namirnica i onda pravim. Ne stalno, ali nekad kad mi treba nešto na brzinu, tako odlučim šta ću da napravim za obrok. Ono je zaista najbolje kad dan ranije planiraš pa pripremiš, pa recimo pola posla uradiš dan ranije, a sutradan samo završiš, ali kad treba nešto na brzinu, onda brzinski recepti su zakon. Prijatno i vidimo se u nekom novom videu.